Veliki pozdrav svima sa GameFanga, evo upravo imamo review sa jedne veoma dobre mape, izgleda neka pullowska mapa, kažu da ima negdje oko 8.4 miliona blokova, ajde vidimo malo kakva je, šta ima, vidim da malo ovo čudno, pogledajte, ima ovdje umjesto trave, ima kao sjelice, to je sa ne glowstone, nema veze. Ovo, ajde malo da vidimo kako ovdje može jako da šutira i da baš vidi se da je mapa ogromna od 8 miliona blokova, tako da ajdemo za časak da malo idemo review da vidimo kako je iz daljine, kako se vidi iz daljine, da bude malo bolje, kako bi rekli. Odavde se vidi baš lepo i prelepo, znači ekstra mapa, vidite ovo, vidi ovo, molim te, znači mapa je savršena. Vidjet ću ako mogu, znači da uradim da ova epizoda bude baš veoma zabavna. Naravno lupite neki like ako možete ili subscribe, značilo bi mi ovaj review prvi, znači prva epizoda na mom YouTube kanalu. Onda evo vidite, unutra se izgleda lazi. Ajde da vidimo za časak, samo da vidimo kako je iznutra. Ako treba vidjet ću snimam još neke igrice, pošto mogu GTA 4 multiplayer da snimam na Game4 Windows Live i to, a bude zabavno, onda slobodno recite u komentarima. Pošto je ovo moj prvi video, ne verujem baš da će imati dosta ljudi koji će me pratiti. Ne verujem da će me neko uopšte pratiti. Vidite vi ovo kako je lepo odavde. Vidite koliko ti treba tu, budeš, znači, onako poseban čovjek. Pogledajte tu preciznost. Da bi znao ovo da napraviš ili tako nešto. To je baš lepo stadion. Ajde da vidimo za časak. Naravno kad ste unutra u pećini zapamtite, lag je veliki, samo pamtite. Znači nikad u pećinu ne idete zato što je to lag na ovoj mapi. Ne morate, znači, a pazite samo unutra da ne uđete. Kao i ja, vidite, ja ne mogu se sad. Sad se zezno, ja što zresto. Okej, znači, nikako ne idete ispod. To ima da laga mnogo. Sad, ako neko misli kupiram Serbijana, ne, ovo je moja fora, znači moje zebanci i sve to. Da vidimo šta ima ovdje. Znači, mogu da snimam neke funny momente, nije meni to problem. Da vidimo šta ima ovdje. Pećina, uvijek pazite, znači na pećinu. Ali bili smo već tu. A vidimo kako se tribina osjećaju. O, bravo, daj go, bravo, pa vidi nestalo svijeta. Znači, pa to je bilo to za epizodu, znači, do sljedećeg viđenja, mislim da će biti neki novi review, mi možete staviti u komentare. Nadam se da će imati barem jedan subscribe ako dobijem, nadam se da ćete me da ću postati popularan, ako postanem ja popularan, vidjet ću i vas da malo reklamiram i to bude onako ekstra. Znači, pošto mi je ovo prvi video, nadam se da će imati nekoliko lajkova. Znači, pozdrav sa velikog stadiona, tako ćemo ga nazovemo. Veliki pozdrav svima youtuberi sa GameFanga. Nadam se da ste uživali u ovom videu, zato što ja nisam uživao, ali je mapa veoma dobra. Osim